Novu šansu za posao dobilo je 15 polaznika obuke za pripadnike obezbeđenja kroz program Nemačke razvojne organizacije, inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa. Program se realizuje u saradnji sa GIZ-om uz podršku GFA, konsultantske kuće, lokalnim samoupravama i privrednim subjektima koji organizuju obuke. Pirot je jedan od 6 gradova u Srbiji u kom se realizuje ovaj program. Obuku za službenike obezbeđenja koju je organizovala Armada Security završilo je 15 polaznika. Njih 10 od 1. juna biće radno angažovani u armadi. Ja sam jako zadovoljan stručnom obukom i praktičnom obukom i mislim da će mi jako značiti u daljem radu i poslovanju u firmi Armada Security. Šta su sve podrazumevale ove obuke, šta ste sve prošli? Stručnu obuku koja je trajala mjesec dana i praktičnu obuku koja je trajala 2 mjeseca. Gde ste radili same obuke? Ladnjača i Makaron Moda. Bilo mi je dobro, zadovoljna sam. Radila sam u Domu kulture i jako će mi značiti ova obuka. Sam sam se odlučio za to jer sam nezapošljiva lica kao mene od 50 do 60 godina, ne mogu da se zaposlim. Radio sam u 1. maju do 2007. i od tad ne radim nigde. I ovo je dobra prilika bila za mene da ovu obuku završim i da mogu da se zaposlim. Prema rečima zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića, program je uspešno realizovan jer lokalna samouprava godinama sarađuje sa GIZ-om, Nacionalnom službom za zapošljavanje, Job Info centrom, Kancelarijom za mlade i privrednim subjektima, a svi oni kroz brojne projekte nude obuke na radnom mestu, ali i posao. Naročito u poslednjem vremenu što se pokazalo kao veoma efikasno jeste metod učenja na radnom mestu, gde smo mi i u našem lokalnom akcijnom planu zapošljavanja koji smo usvojili na 3 naredne godine predvidjeli učenje na radnom mestu i kroz budžet, međutim isto učenje na radnom mestu ili slično realizujemo sa našim partnerima kroz razne projekte. Ja moram da pomenem GIZ kao jednog od najvažnijih partnera, ali tu je i SDC, tu je i nacionalna služba koja jednako učestvuje u realizaciji tih procesa, ali naročito poslodavci koji su oni krajnji koji selektiraju i zapravo primaju u radni odnos nove ljude. Mladen Križan iz Armade Security kaže da su polaznici pokazali veliki stepen zainteresovanosti za poslove na kojima su bili raspoređeni tokom obuke koja je trajala 3,5 mjeseca. Svi oni imaju licence koje su na njihova imena. Ne moraju oni da budu u armadi, mogu da budu u bilo kojoj agenciji koja se bavi privatnim obezbeđenjem. I svi su oni uspešno završili, znači, stručnu obuku, položili su završni stručni ispit pred Komisijom Ministarstva unutrašnjih poslova, svi su dobili licence i kroz ovo usavršavanje došli da danas finaliziramo ovaj ceo projekat i da od tih 15 kandidata koje smo proveli kroz stručnu obuku i stručno usavršavanje, 10 njih dobije posao od 1.6. u Armada Security u Pirotu. Predstavnik GFA konsultantske kuće Miodrag Šresta zahvalio se svim polaznicima obuke i pohvalio lokalnu samoupravu Pirota kao primjer dobre prakse u izboru projekata za uključivanje svih građana u društvene tokove i da potom dobiju posao. Grad Pirot je jedan od pilot opština i gradova, jedan od 6 samo u kojima je ovaj projekat intenzivno prisutan, a mi podržavamo različite inicijative i aktivnosti vezano za podršku zapošljavanju Rome i Romkinje i drugih marginalizovanih grupa i ovde smo danas da pozdravimo završetak obuke i ceremoniju dodeljivanja sertifikata za 15 polaznika obuke za službenike obezbeđenja koje je organizovala Armada Security, naš partner u ovom poslu. Svi učesnici skupa očekuju da će i u narednom periodu biti organizovane obuke i da će se nastaviti sa realizacijom projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa koji je do sada dao veoma dobre rezultate.